Hvala. Ja ne znam šta je danas sa poslanicima vladajuće koalicije, čini mi se da vam koncentracija pada. Mi trenutno raspravljamo o amandmanu na član 9, a ne na član 8. Eto, toliko samo da skrenem pažnju koleginici. Čini mi se da, predsedavajući, mogli bi možda i vi da skrenete pažnju da, da čita pogrešni član, kao i malo pre neka njena koleginica. Predložila bih vam svima da donesete laptop u Skupštinu, da otvorite, da se ulogujete na sistem e-parlamenta. Vrlo lepo može da se prati na kom smo trenutno članu zakona i onda možete sebi da dozvolite i da vam koncentracija sa vremena na vreme padne. Hvala.